Anita, pitanje za tebe. Odnosno, više konstatacija. Smirite se, šta vam je odmah? Alo! Anita, lepoto, glavu gore, ne mogu te oni slomiti koliko te mi volimo. Budi uvek svoje i ne kri svoje osjećanja, ti i Anđelu ste najljepši par. E pa hvala puno, znam da je tako, volim je sve ljude koji me podržavaju, šaljem im poljubac, zbog njih i Anđela sam još jača, tako da hvalim što su uz mene i uz nas. Eto, pitanje za Mijunu. Zašto misliš da su Nenadovi prijatelji iskreni prema tebi, kad sami kažu da nisu iskreni ni prema njemu? Pa mislim da su iskreni, imam da procenim ljude, smatram da jesu iskreni i ne hvale ga toliko, tako da nekako ja to tako razumem kad oni meni pričaju istinu, eto, najiskrenije. Znači smatraš da su prema tebi iskreni? Da, smatram da Đedović nije lažov, da Matora nije lažov. Dobro, ali oni često govore i jako oštro o tebi, odnosno o vašem odnosu. Pa znam, baš zato da lažu, pričali bi drugačije ili bi njega hvalili, mene kudili, ali uvek iskritikuju njega i mene, posebno Đedović, Matora manje više, ali generalno kažu mi najiskrenije šta misle i u svakoj mogući situaciji kada oni u pravu, vrate ga, usmjera ga na pravi put. Da se među prijateljima, da se tu samo misli na Đedovića i Maturu? Pa ne znam. Ili samo ti smatraš pa njih klasifikuju? Pa i Žana mu je isto, ali Đedović i Matura baš. Ja mislim da se na druge misli, ima ih još. Ima ih još. Žana mi je isto na druge. Mi smo ovde dve žrtve, mi je Žana u godinama. Ne znam. Moram da kažem. Baba i tetka, jel? Baba i tetka, ja ću posle našo da kažem. Mislim i Žana je tu. I Žana je tu. Šapućite! I Žana je tu iz spoljnog sveta, ali generalno znam da mu je jako najduže su Đedović i Matura, ali Žana je tu naravno sa svoje tačke gledišta uvijek ima neko viđanje situacije. Iznervira i meni i njega, tako da ne mislim ni da ona laže. To je njena tačka gledišta. Ok, Ša, ti si se javio, hoćeš da dodaš nešto? Pa evo, postoje ljudi u kući, postoje ljudi koji su kao te tapšu po ramenu i glume da su dobri sa tobom, to svi znamo, to ima u realitiju uvek. Postoje ljudi, evo, što kaže, Mića je, na primjer, kritikovao ono veče, dajem primjer, samo, evo, Janju, što uzmem kao primjer koji mene non-stop kritikuje čovjek. Znači, non-stop mene kritikuje. Da, da. Znači, više stvari svaljuje na mene nego na Mijunu. Marku u svakoj situaciji, znači, najsurovije, najoštrije me iskritikuje. Žana me izludi da zbog nje se dernjam i istrčem čak, ono, tako da kažem, moji prijatelji, naveo sam čisto ovako, znaš, ono, ljude koji su stvarno, koji dođu, koji iskritikuju, ono najstrašnije. Tako da koliko kritikuju Mijunu, kritikuju i mene u svakoj situaciji. Tako da nisu ono, ok, Matora naravno, pristrasni, jesu u mnogim situacijama. Što se... Neću da pričam sve ovde za stolom. Što moram da pričam za stolom? Ja mu iskoristim trenutak negde kad mu kažem... Ona mi uvijek su dokaz. Ja mu kenjam i kažem neke stvari, neću da mu pričam. Dobro, ti pa Ćoško ima Matora, naravno, pričaš s njim privatno. Da, ali ti kažem ovako, ja i on za stolom umemo i zna i Mijuna koliko puta i da ona ne čuje neke stvari. Ja joj kažem, pa jeste, da, bude mi nepretno, ipak mi je on drugu, razumeš? Malo mi, izvini, malo mi mozak ne radi, usto sam nešto umoran. Ajmo onda i na sledeće pitanje. Ok, može. Svakako je vezano za Mijunu. Mijuna? Aha.